ova radionica nekako čisto i zabava i da bi naučila nešto, a pesmi volim da pišem zato što imam dosta inspiracije za sve oko sebe. Koje su tvoje inspiracije? Pa, ne znam, sve. Ne znam kako. Sve ono što se događa oko tebe? Da. Uh-huh. Da li čitaš? Voliš da čitaš knjige? Da. Poeziju takođe? Da. Koji si razred? Sad ću peti. A kaži mi tvoj omiljeni pisac koji je? Moj omiljeni pisac... Branislav Nušić. Uh-huh. A reci mi, jel zaista želiš kad porasteš da budeš pesnikinja? Ne znam, vidjet ću. Ali svakako pesme voliš da, da pišeš?